Kako šta? Kako misliš nebitno? Pa po pitanju svega. Ne razumem te. Pa evo sve što ti kažem, dvoje slobodni ljudi ušli u vezu. Pa što me briga, meni se on sviđa, nisi mušao s njim zbog priča. Ma nije to niko pričao. Nego? Ja ne pričam o tome. To je totalno... Ja, da, na primjer, nemam ženu i dete. Uh-huh. Da sam ja sa nekom ušao u vezu, na primjer s Natašom Raden, evo sad ti ne vidim. Koga to zabole kurac? Koga to zabole kurac što sam ušao u nekom u vezu? Kapiraš? Isto tako i to. Koga je to zabolelo? A ti si ispala tu najgora, to ono što sam ti rekao, ti se naljutila na mene, okej, okay, ti se naljutila. Nisam se naljutila na tebe. Dobro. Ja sam samo mislila da ti meni pričaš u njegovu korist. Ne. Ni u čiju korist ne pričam, uopšte. Dobro. A ja volim Takija više. Ja to znam. Nego, nego i tebe i njega zajedno. Znam. E, ja tebi kažem. I to treba ti uđe u svest. Tu si ispala najgora, zato što si vamo pričala da voliš, za dan, dva si ovo radila, ispala si najgora u toj priči. Ja mislim, što možda nije istina, slušam sve, da tak i nije ovo ne podržava što si ti uradila. Da podržava možda vezu tebe i Čorbe, možda da. Sigurno. Zašto? Zašto je on slobodan momak, možete da radite šta hoćete. I to je super. Dobro. Ali ovo što si ti uradila nakon dan, dva, to ne podržava. Šta? To što ovamo si pričala da volim da... Volila sam ga, ne volim ga više. Da on čovjek podržava što si se ti sklonila, da podržava. Da on podržava što si... Ja, da li sam ja tebi rekao da nađeš nekog slobodnog dečka ovde kad si ušla odmah? Ja nisam protiv tebi čovjek ni jedne sekunde. Ja to znam. I nisam pričao ništa loše onda. Samo sam rekao kako si ti ispala u onim segmentima, u vašem odnosu. Ja ne mislim da sam najgore, ne zašto. Ja sam molila, plakala, bolila, smučilo mi se. Ne, vi ste imali presen. Veliki teret. Ko što sam i ja imao teret, tako ste i vi imali teret veliki. Ali ne volim ga teret, više, ne veliki. Volim ga više, Tomo. Nisam ga ne volila, Maja. Ja sam ga volila, kao Boga. Tako i to je više, više bilo. Nikad. To je više bio inat, to je više bilo da ti dokažeš da je on falijant, nego što ne. Si ga volila. Ne, verujem je mi se zgadio vređenje moje porodice. Pa kada, od dva dana? Da. U sekundi mi se zgadio. Ja ti kažem, brate čoveče. Ne može to. A ja može, vidiš da može kod mene. Ja sam luda, kod mene sve može. Pa do. Zgadio mi se, znaš kad sam presekla za novu godinu. Hoću ti kažem kako. Danima me vređao. Gurao od sebe, marširao. Stigao mi čestitka od Stani, od Takije. Došla Stanija, popričala sam s njom. Stigao mi čestitka od mame, stigao mi čestitka od dede. Svi ti rekli, približila sam se Čorbi. Svi ti rekli, skloni se. I meni preseklo. U sekundi mi je preseklo. Ne znam kako da ti odnosi. Ja sam tebi, kad si ušla ovde... Nije mi to tad dolazilo u glavu, sad mi je ušlo. Jelima, kad si ušla ovde, ja sam tebi rekao odmah. Skloni se, nađi slobodnog dečka, budi radi što go hoćeš. Je li tako bilo? Tačno. I ja sam za to da ti budeš slobodan dečko, možda radiš što go hoćeš ti sa njim i on sa tobom, dođenje je prijatno. Ali postupak onaj koji si ti odradila, tu si ispala najgora. Jebi ga, šta da radim sad? A ne to što si ti sa njim. To je super. Za tebe to je odlično. Ali postupak sami, kakav je postupak, tu si najgore. Ja bih ga sad čuti, ima ovdje gore. A sad, konta šta sam rekao? Kontam ja, mene to ne interesuje što oni misle. A i čovjek mora shvati, o mene napozane... Gde ćuš? A i čovjek mora shvati da ja više volim Takija nego bilo kog, razumiješ? Ali dobro. Ako si srećna... Ja sam srećna. Ja to god, meni je to top. Ja neću to ni da, ni ništa, ni ovo, ni ovo. Tvoja stvar. Radi šta god poželiš. Puštaju se ovde moji klipovi kako sam ja psihopata, bolesnica, štipa. A ne, pušta se njegov kad mi vređa oca, kad me maršira, kad me viče, kad me pljuje, kad me viče kurvetino, ološ, umakni se. To se ne pušta. Ali vide ljudi napravo, nema veze, bit ću ja najgore, ali ću biti srećna. Ako treba i sa kaznama i sa svim živim, ali niko mene ne može... Nemo više da dozvoljavaš, kazna nisi došla ovde. Pa ne.